I ćao ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ako ste novi na kanalu, ja sam Amela. Preplatite se, stisnite ono malo zvonce, komentaršite, lajkujte video. Mi idemo danas, ja čekam u stvari Dobru. Ja sam skuhala već kafu, pijem, a za sad ću vam pokazati kako izgleda moja terasa ili naša terasa, kako god želite. Evo ljudi, pogledajte, ovo je za sad, to jest ovako izgleda trenutno terasa. Ovo je moje cvijeće koje sam sadila. Mislim da je ovo mi nekako najljepše i ovo je lijepo. To su oni tanki listovi što kad kiša padne ubije ga. Ovo su muškatl, ne znam kako vi ga zovete. Ovako sada izgleda. Nama trenutno za sad imamo samo jednu stolicu, fali nam još, a tamo je plastika. Kada zalijem cvijeće, voda tuda kapa i normalno da se voda opet može iskoristiti za nešto dobro. Dobrine, naravno, patike sa fudbala stoje vani jer mu se malo čuje noge. Ovako je za sada. Kad bi dobro još kad bi donio stoji stolice, mislim da bi to bilo prelijepo. I da kažem još nešto, vidite ovo prelijepo cvijeće, ovo naranđasto, ne znam kako se zove. Dole su mi sve puževi pojeli, ne znam šta da radim. Sve, znači sve su ga oglođali. Evo Dobra zvoni. Idemo da vidimo. Idemo da otvorimo vrata. Idem. Stigli stoji stolice. Jel možeš? Mogu. 2 stolice i 100. Da. I na šta još? Šta? Sad ćemo nešto da prizalogajimo na novom stolu. Skuvala kavi? Samo za sebe. Samo za sebe? Da. Tako? Tako. Nemoj, skuvat ću ti novu. A? Skuvat ću ti, vrat se nazad. Ja odnos se tu sve dole u komšinice i stavim u komšinice, komšinica već pristala kao. Evo ide, samo da uneseš svoje stolice. Kaže, i onda mogićao. Ne. Kaže, komšinica, ajde Dobra, voda vi. Znači, donosimo ovo. Da. Ajde. Jel želiš da ti pomognem? Marač. Gdje ćemo stu ovdje? Da. Hoće biti velik za ovu terasu? Neće. Biće taman. Sad ne kako ide. Odlazim, sad ćemo vidjeti. Izravnaj noge. Ima ovo što uđe tu, fali ovdje. Evo. Evo ga. Jesi ga izravno? Da. Joj, si ovo kafa tvoja? Da. Wow. Treba ga samo obrisat. Nije novi sto. Da ne kažete odmah. Sad je chill, a? Da. Gdje vidio si? Ajde od ja donijeti. Stara još ono. Stoj stolice. Ovo sad je puna terasa. Da. Kakvi su ovi? Ovo su ne veliki stolice, niskota. Da. Ne. Taj bolja. Joj. Hoću propast? Neće. Koju ovo chill. Moram kupiti kremu za sunčanje, a? Još ti samo to fali. Da. Baš je chill, Ovo ćemo ljudi live raditi, a? Milina. Hoćemo odmah ono, ajde ti si rekla kafu skuhati. Da. Ajde idemo. Amela, znači, da, pitali ste me ljudi koju kafu koristimo, sad ću vam pokazati. Sam da stavim da voda prokuva, pošto ovo kuvalo, recimo, nije neki hit, nešto da se žalim, evo Amela. Ovo kuvalo, koliko sam ja platio? 12 eura, jel tako? Dobro je sve, simpatično je do 1 litru. Ali predugo kuha tu. Da. Ali ono ok, za 12 eura, šta ti imaš? Da, ali ono sam isto da, ako neko traži ovako, pošto baš, ja sjećaš kad sam u Kodiju. Sjećaš se ono kad sam bio u Ingolstadtu, stara? Ono, nije bilo smo 50 eura kuvala tamo. Da, pitali ste koju kavu koristite. Uzmemo ovu. Znači ona obična klasik, da. Nekad, ova većinom ima u Aldiju.
ili ovu. Ova bude u netu. Uglavnom to su dve iste kafe. Bukvalno ne raske. 200 grama, čak su cijene iste, 4,99 €. Bilo je 3,49, ali to bilo. Bilo je. Bio sam nekad i ja mlad i lud, jel tak? Sad sam samo lud. Idemo mi sjest iščila da probam novi sto. Hoćemo ići obrisat malo sto? Da, hoćemo obrisat. Evo, Amela će sad ga i prebrisat malo, a? Mada ima i onaj stonjak za njega. Ali je prevelik. Misliš da je velik za ovaj sto? Pa možeš probat, aj donesi. Gdje stoji? Aj ja donesi, znam gdje stoji. Aj. Mada i ne treba stonjak. Da vidimo kak će, jel velik taj stonjak, šta misliš? Ja mislim da je, viš koliki. Sad ćemo vidjeti. Ali dobro, za početak je dobro. Ali realno ni ne treba stonjak, lako se briše onako, a? Ali eto, ovo je samo za probu da vidimo. Ma ne, ja bi ga skinu stara, sad još pogledaj kad je vjetrić. A šta si ti rekla, još malo plin da spusti? Da. Sad, evo vidite, sad jako prži sunce. Sunce napravićemo. Amela voli, ja volim sunce, Amela više voli malo lada. Zato ja brzo pocrnim. Da, ali kak se zove? Tako. Šta da kažem, sad prži sunca, može nam se za sat vremena pljuštati. Ali vidiš kako je jutro bilo, sve nekako ko da će kiša. Tako je vrijeme bilo. Pa jučer čitav dan bilo je lijep dan. U stvari danas, ti si me rekla jučer. Da, rekla si danas. Ali ne, jučer je bio isto lijep dan. Da, jučer je baš bio lijep dan. Vidit ćemo sutra kad dobra treba na futbal. Bude li kiša, Amela letiš s balkona. Ne, javljaju 20, još nešto stepenija. Eno, tamo me one patike čekaju. I ti ćeš još jednu, a? Da. Evo, ovo je sad, tek je prva pukla. Eno, prosula se. Kad smo mi počeli to? Kad smo kupili možda negdje 2. maja, 1. a? Tako nešto. Pa evo, znači koliko nama budi. A realno pijemo dosta kafe, ali tako? Da. Dosta pijemo kafe, znači 15 dana. Znači, faktički pol mjeseca nam bude ta jedna. Imali smo i goste, isto smo pili svi kafu. Tako da s tih 200 grama nama može pol mjeseca. Dobro, ja ne stavim sebi punu kašku zato što bude mi prejako. Pa ja to... da stavim kafe i mlijeka, meni to baš bude prejako. Da, to je Dvije ili? 2. To je ona klasik. Baš je jaka. Da. Ali realno, kad pogledaš 5 € za 15 dana nije puno, razumiješ? Da. S tim, s obzirom kad odeš u kafić. Koliko je platiš? Da, I što ja znam što se tiče ukusa i svega, ok, kafa. Nek sam se javio ovi, kako se zove, što proizvode ovu kafu i nek mi pošalju 200 litara kafi. Ali da vri. I da naprave tu točilcu i samo da sipamo, a? Baš. Sad sam tebi napravila glažu, a sad sam napravila malo koljaču. Pa daj meni tu tvoju. A ti sad stavila 3 šećera. Da, nema veze. Ili ide kava? Ide. Sad sjesti iščilati još malo prije. I možda malo sunce. No, ja ću na sunce. Evo ljudi, namontirali smo sve, sjeli smo malo, sad čilamo malo uz kafu. Želimo samo još da vam kažemo nešto, 2 stvari, jel? Prije svega da se zahvalimo na 30.000 subscribera. Stigao si do 30? Nisam. Fali još 7 subscribera. Ali ja mislim dok izađe ovaj video, poslije ovog videa... Da ćeš imati 30. Da. Ja ću biti još da vjerovatno tada poslu kad izađe ovaj video. I želimo prije svega da se zahvalimo. Stavila Amela jedno srce. Jedno veliko srce za vas sviju. Hvala vam svima. A ima ovako nekako ide. Ne znam kako ide ovako. Sačka ide ovako. Ima ovako. Hajde ti napravi jedan način, jedan ja. Hajde. Čekaj. Hajde normalno. Tako. Evo ja ću ovako. Kak ima još? Ima još jedan, ali ne znam kako ide. Ima ovako. A to si ti napravila? Da, to sam ja. A kako si ti malo prije? Ovako nekako. Stani, ima... Sačka, nije ovako. Kako se pravi srce? Ovako? Ne znam napraviti srce.
A, bolite me prste. Ne znam ljudi, ali ko zna od vas, evo, želimo sad ozbiljno da vam se zahvalimo svima puno na 30.000 subscribera. Hvala svima koji lajkuju, koji su zapratili kanal, koji su komentarisali, koji su tu uz nas na live-u, na videoklipu. Komentarima. Da, jer 30.000, znaš ti ja malo šta je 30.000, recimo Gradiška ima 14.000 stanovnika, 15 kontaš. No. Tu ti, a mi imamo na YouTube kanal 30. Duplo viši, znači ko 2 Gradiške. Ali sad smo mi u Kelnu, razumiješ? Dobro. I Keln ima 1,1 milion, znači 1.100.000 Keln ima stanovnika. I mi, znači, ako smo uspjeli više od našeg grada imati, moramo više i od ovog trenutnog našeg grada imati. Da. Znači, idemo ljudi na taj milion. Nemoj stani da kažem još veoma važno, nemoj da zaboravimo hejtere i ako su ovi naši ljudi koji su uz nas i koji nas prate i koji su uvijek uz nas, koji se trude da nas podržaju i čak se bore protiv, i oni se bore protiv hejtera, moramo da se i njima zahvalimo jer su i oni zaslužni zato što mi dobijamo više ljudi na kanalu, više motivacije za svime. Želimo i hejterima, kao što želimo svim ljudima koji nas podržavaju, puno prije svega zdravlja. Tako je, zdravlje je najvažnije. Ti kad imaš zdravlje, prvo zdravlja, pa onda ide sreća, ljubav i šta ja znam. Pare na posljednjem mjestu. Da, pare će doći, pare dođu same. Ali tako također želimo da se zahvalimo i hejterima i da im kažemo i dalje da ostanu tu. I da komentarišu. Da, i nismo vas blokirali, znači jedni od rijetkih kanala koji vas ne blokiraju. Jer i vi ste tu, budite tu, jasno da je 90% dobri ljudi. Da, 10%, ajmo reći, manje od 10% tu su oni koji... Hejterčići, ali dobro, nećemo sad pričati malo o hejterima na 30k. Nećemo, opet moramo da ih spomenemo, jer oni su ljudi, oni su važni. Ja, i oni su važni. I da kažemo još nešto, nije ovo sad neki specijal za 30.000 subscribera, želio bi ako pišite dole u komentare, ako želite nekih specijal da snimimo, znači neku za 30.000 subscribera. Pišite šta želite, koji želite video dole da snimimo povodom 30.000 subscribera. Čak da možda snimimo stan. Tako pišite neke ideje da snimimo stan ili neke teme. Ili da idemo na toranj gdje nisam bila. Ili u muzej čokolade ovdje što ima. U muzej da jedeš čokolade. Da, molim te. Ima ovdje sam vidjela u blizini katedrale muzej čokolade. To moram prije nek što ja krenem na dijetu. Neozbiljno, postoji muzej čokolade ovdje. Pa znam. Hoćemo ići. Hoćemo. Kada? Pa ićemo jedan dan, sutra. A ne, sutra štrajkuju ovi s tramvajima. A ne štrajkuju tramvaji. Brzi vozovi, IC. Misliš? Pa piše. Dobro, ajde ićemo u muzej čokolade, pišite dole, a uglavnom nećemo sad sve odjednom snimiti. Pišite ljudi, ja mislim da su samo brzi vlakovi i ovi vlakovi normalni. Ja mislim da sutra KVB svi štrajkuju. Ne štrajkuju, ja mislim svi. Ja znam, vidimo. Samo ovi brzi. Eto kažem, pišite. Jesi je zašećerila. Nije, postavila sam, kako si rekao? 2. Pa 2. Pa dobro, ajde. Šta smo rekli, da, pišite dole prijedloge koje želite, inače koje teme želite da snimamo, šta želite da snimamo. Snimio sam hrana, to sam već rekao, telefon mi nije snimio, sad sam neku večer, to je sinoć i preksinoć sam izbrisao. Jel nemaš nikako to sad, ništa? Da, izbrisao sam milion neki to, ne mogu povući snimak, nema ga, nije ga jednostavno telefon snimio. Ali pisalo je da je snimio, vjerovatno nije sačuvao. Pa pisalo je stara, ali ne znam gdje. Tu, šta još želimo da kažem, znači da, i ovo nije specijal sad za 30.000 subscribera, vidiš iza nas su skrovovi. Sinoć nam je ušao pauk. Da, ne znamo ni kako je ušao pauk, sreća pa sam ga vidjela. Ali tu su krovovi, oni se penju po krovovi. Pa dobro. Ali, dobro, to je tu, znači, uskoro, možda je najbolji, gdje su udarila? Ne znam. Možda je najbolje da snimimo house tour. Znači da snimimo stan za 30.000 subscribera. Znači hvala vam puno što sam primijetio, dobijamo sve više i više lajkova. Da, i novih ljudi, nemoj da zaboraviš. Da, i novih, znači svima i novim i starim želim sve najbolje. I dobrodošli još jednom na naš kanal.
na naš kanal. Nadam se da ćemo biti još zanimljiviji i da ćemo vas... Nemojte mi zamjeriti što škiljim bolje me. Bole me oči. Nadam se da ćemo biti da nećemo puno o teškim temama morat pričati samo o tome. Ja nekad, pošto ja nekad ne mogu preskočiti nešto tako kad se desi, ja ću vjerojatno takve neke ozbiljne teme snimiti na mom drugom YouTube kanalu koji se zove Čuj tu i tamo objaviti, jer ovdje više želimo pozitive, da se nasmijemo, da opušteni budu videoklipovi bez sikiracije, bez stresa i toga. Čistit. Da, idemo čistiti, a malo moramo čistiti, reklam da moram prati ove šajbe, prozore. Da, prozore moramo oprati. Vidite kad se dobra pretvori u pravu papuču, znači papučar najjači. To nije papučar, to je samo dijeljenje poslova, muške, ženske, to ja nikad ne gledam. Tako da, bez obzira što, ne moraš ti biti papučar, što da bi ti nekome pomogao. Ili svojoj ženi, ne moraš znači da si ti papučar. Šalac. To je samo znak pomoći, mislim znak pomoći, to je, ne znam kako sad da se izrazim. Da, ona će leći i govoriti dobra tako. Eno, ostalo ti malo tamo, da i ta boga, tako da nije teško. Pa misliš da ja ne znam oprat prozore? Ne znaš. Ko? Daj vam, gledajte sad ovo. Ja operem to prozor za 5 minuta. Da, vidiš, to je njegov problem. Šta bi on to sve za 5 minuta, a to ne ide za 5 minuta. Pa no ja šta trdati 5 minuta, cak i a gotovo. Dobro, prvo moraš sa vodom. Ja Bamela odjavlju video. Šta ti misliš? Kako god ti kažeš. Pošto moram ja i ovo malo isjeći u rijet vam tamo i moram na posao. Sad nam je tako malo zbrka frka, ali nadam se da će biti malo više i vremena i svega, ali tako? Da. Eto ljudi, još jednom hvala vam, pišite dole prijedloge koje želite, videoklipove. Amela eto ima nešto želi isto obići, obićemo i to, gdje Amela nije bila ovdje u Kelnu, nisam ni ja. Pa snimit ćemo i tu, da vidite i tu, pa šta se onda kaže za kraj. Ćeš ti Amela odjaviti klip? Ćao ljudi! Da, još jednom hvala. Veliko ste stigli hvala, do ovdje, lajkujte video, komentarište. Stavite jedno srce. Da, zapratite nas na Instagramu Dobra Donjačica 19, pa se mi onda vidimo sutra, jel? U nekom novom videoklipu. Što se kaže za kraj? Ćao!